Gde ste bre gurmančine? Danas jedna lagana karbonarica, jedan klasičan italijanski klasik. Mislim sad dalje baš lagana, pošto ima kalorija malo više nego što prosječan Srbin zaradi dnevno, ali potrudio sam se da bude maksimalno prava. Čak sam se iscimao da ne bi bila dosadna i kratko trajala. Sam sam pravio ove, pa nisu ušto dobra, znači... Sam sam pravio ove špagete, mislim, nema mašinicu, sve je bilo ručno, jedino što sam mogao taljatele ili ovo možda nisu špagete, ovo su neke, ne znam ja kako se zovu, sigurno ima ime, pošto na svetu postoji, na primjer, preko 150, mislim ne na svetu, u Italiji postoji preko 150 vrsta i oblika testenina, mislim, to je sve. Ali carbonara je sigurno recept koji je najviše blaćen na Balkanu, znači svašta nazivaju carbonara, Italijanima nije dobro, pa sam ja rešio malo sad to da ispravim. Znači, gledaj ovako, kako pravim, uzmemo gicu i sad merimo. Znači, treba nam za 2 porcije. Znači, ovo je za 2 porcije, ja sam 1 porciju pojeo, drugu nisam ispremio. Znači, ide 200 grama brašna. Nisam teo praviti mnogo veliku količinu, jer ručno to je tolika muka da se napravi, pa sam čisto onako da napravim malo. A koga mrzi, naravno, kupiš lepo špagete i ne mučiš se ništa, skuvaš. Gledaj, znači imamo 200 grama brašna ovdje, znači meko, lepo brašno i sad to ovako treba prebacimo na dasku. Znači ovo sam gledao kako italijanske bakice rade i onda ovako napraviš jedno rupče na sredini, znači ovako udubiš, znači tanjirče od brašna jedno, ovako i sad u to stavljamo šta? 2 jaja. Zašto 2 jaja? Znači na 100 grama brašna ide jedno celo jaje. Znači ima neki recepti gdje idu samo žumanca, ali onda to... skupo za oči, braćo i sestre. I sad ovako, sad sam rešio, znači gledaj kakav parmeđano, reggiano, 30 meseci star, koliko mu to dođe na 2,5 godine, znači parmezan koji je odležao 2,5 godine, nije jeftin, znači u 200 grama sam platio negde oko, pa 1000 dinara, ali vredi svaki dinar, znači mora malo degustacija, mnogo volim da degustiram, opala. Sad malo narendamo i parmezana, znači preko jaja. Što stavljam parmezan u testo? Ne znam, video sam od Italijana, znači ne pravim se pametan, nego sam tako video, nisam ja toliko baš pametan. Znači posolimo malo pošteno i sad ovako mutimo jajca u sredini, ovako malo, blago i dodajemo brašno pomalo, dok ne dobijemo jednu onako lepljivu smesu, ali ne toliko lepljivu. Znači kad bi krenuli odmah u rukama da radimo, zamazali bi se do laktova, i ne bi mogli ni da se operemo, ni sa stružemo, ni sve moguće špakle ne bi moglo da nas očisti. Evo je sve moguće špakle, znači uz pomoć sve moguće špakle, sad to ovako mesimo i mesimo. Šta je poenta sad sve? Ovo sve dobro treba se umesi dok testo ne pokupi svo brašno i da postane onako lepo i glatko. Taj proces koliko traje, sigurno traje jedno 7 do 10 minuta. Evo malo daska mi beži ovamo onamo, ali na kraju sam lepo sve to umesio. I čak moram priznati da sam možda... I sad uzmeš malo vlažnim rukama, na kraju ga završiš. Znači, ne da sipaš vodu, nego malo vlažne ruke, onako da bi ono postalo još glatkije. Uzmemo lepo stretch foliju, dobro ga zamotamo, zategnemo, pravac frižider jedno sat vremena. Sredimo dasku, treba nam čista daska za posle. Evo, prošlo je sat vremena kad pre. I vidi kako je lepo, znači pobrašnimo dobro, znači ovako podlogu, površinu, dasku. I malo uzmemo i varjačicu, dobro onako nabrašnimo. E sad stavimo i razvlačimo. Ovdje je isto težak posao, testo je malo tvrđe, mora da bude tvrdo testo. I razvlačite što jače, što više. Znači duša mi ispala ovdje, vrućina, 40 stepeni, ja razvlačim, žena i dete otišli na bazen, ja jedva čekam da završim, da odem i ja da umočim dupe malo. I evo, znači sad bacamo brašno s jedne strane i preklapamo kao ispriloženo. Znači vidiš kako ja to preklapam. Uzeo sam ovdje sve moguću špaklom da sečem, ali šta sam onda shvatio? Da sam ovo mogao još da razvučem. Znači još je bilo prostora, pa sam onda lepo ovo otvorio i uzeo sam još oklagijom da bar još malo istanjim. Znači ima ona lepa mašinica, za 30 evra kupiš mašinicu i ne mučiš se, ali meni je uvijek bilo žao da dam 30 evra za mašinicu koju ću možda 2 puta u životu da koristim, tako da, evo, vežbam se ručno, tako da, vredi 30 evra. Znači uzmem nož, sad je ovako što tanje, znači možete i na šire da dobijete neke
tagliatelle, ja sam se trudio da liči što maksimalno na špagete, ali tagliatelle mi više nekako idu uz bolognese, a za carbonaro mi najviše idu špagete. I sad ovako uzme to sve, lepo razdvojimo i uzmemo u čistu krpu ovako što više, jednu po jednu lepo otvorimo. I sad kad se to lepo ovako napakuje sve, za to vreme, znači zadihao sam se, ne mogu više da pričam, nisam stao od kad sam pustio snimanje, nema pauze. Lepo uzmeš ovako, sve to razvučeš, sad to ide malo na sunce, negde na terasu staviš da se to prosuši, a za to vreme dok se to suši, šta mi radimo? Imamo ovde, znači, guanciale, obavezno guanciale. Šta je guanciale? Svinjski obraz. Ja imam ovde dve vrste, ovu sam kupio zapakovanu juče, znači ona košta jedno, kako beše, 260 dinara na 100 grama, a ovu što sad sečem, to mi je jedna stara i nju sam platio kilo 500 dinara. Tako da, jeste možda manje kvaliteta, onu drugu nisam ni probao. Crni biber, usijamo tiganj, mislim ne usijamo, i sad ga tostiramo ovako, da on pusti bolje arome, onako, da uživate u mirisu bibera. I kad ga lepo onako istostiramo, sad ga prebacimo jedno činiče, da se malo ladne, pa u kesiče. E sad vidite, ovo je greška, gde sam napravio grešku, uzeo sam ovako, pošto nemamo neki... Ja, ne znam šta pre... Znači uzmeš ovako, ne da ga čukaraš, jer sam sad i cepao kesiče, nego ga uzmeš ovako varjačom, ga lepo sve izlomiš na fino, krupno, onako. Ima više priča što je carbonara, jedni viču da je zbog rudara koji su nosili jaje i parmezan u zadnji džep i spremali carbonaru. Druga priča je da je kao karbon, kao ugalj, crno, biber crn, tako je. Pecorino romano. Šta je pecorino? Pecorino je što je za, da li beše jug Italije pecorino, za sever parmeđano ili obrnuto, ne znam. Znači ovči tvrdi sir, ja volim mešavinu da udarim. Znači obično, sad, šta smo došli ovde do, znači pravimo karbo kremu. Ja ne stavljam belance, znači probao sam, neću da lažem, video sam, stavljaju ljudi jedno belance, dva žumanca, ja sam ostao veran, dva žumanca, jedna porcija, dva žumanca. Umutimo ta dva žumanca, narendamo pecorino, znači može samo i pecorino, može samo parmigiano, originalno ne znamo šta je tačno, neki viču da ide pola-pola, negde viču samo pecorino, negde samo parmigiano, ali nikako ne strugane pete iz kesice, nego sveže, rendani parmigiano ili pecorino. Dodajemo i biber malo ovde, karbo kremicu, sad idemo ovako, znači stavljamo vodu. Dobro je posolimo. Voda treba da bude slana, na primer, kao more. Znači, nemoj uopšte, no kao malo prsta kod soli. Stavi so, to nek bude slano. Evo ga, guanciale. Znači, njega sad znojimo. Ne treba da ga prepržimo, nego na laganoj temperaturi, da s polja krene da bude hrskav, a unutra posle kad ga zagrizeš, onako da ti iscuri mast, kao masa, kao vruć čvarak kad zgrizneš. To je poenta, znači, guanciala. Što koriste guanciale, a ne slaninu? Ja pretpostavljam, obrazi su više masniji i šta je vrlo bitno, obrazi nemaju hrskavicu. Zato što se hrskavica stvara od mlečnih žlezda ili ti sisa i najviše hrskavica se nalazi na stomaku oko sisa. Mas smo sačuvali, stavimo slaninu ovde malo sa strane ili ti guanciale i sad isti tiganj nikako ne peremo, evo su nazovi špagete, nisu špagete, ali ajde, nazvat ćemo ih špagete, jer ne znam kako da ih nazovem. Stavimo to u blago ključalu vodu, nećemo ekstremno ključalu vodu, zato što ne znam kako nam se ponaša ovo domaće testo, da se ne bi raspalo, blago ga razmešamo i pustimo da krčka. Sad, evo je karbo kremica, dodajemo masnoću od slanine koja se malo oladila, ja sam je malo stavio u frižider da je šokiram, evo ispade parče masti i sad ovo, ako se plašite salmonele, znači ovo ne mora da radite, uzmite ovako lepo na pari, skuvajte karbo kremicu uz često mešanje, stalno mešanje, na pari ukuvaš karbo kremicu i nećete salmonelica, baš ako si plašljiv, ali šanse da dobiješ salmonelu, mnogo male šanse, mislim. To obično ako neko dobije salmonelu dobije negde na veliko, onako, potroje se na 30-40 ljudi, nikom ništa. Znači sad isti onaj tiganj gde smo pržili slaninu, bacimo malo biber, da još, i sad dodajemo. Znači, izvidite što ako nemamo opremu za ove italijanske hrane, moram da nabavim jednu svemoguću pincetu i sad prebacimo svo testo ovako, da pokupi sve ove ukuse slanine i sipamo malo pasta vodicu. Pasta vodica ti je ova vodica u kojoj se kuvala testenina
I sad to ovako lepo dolivamo postepeno, znači završavamo. Testenina mora bude al dente. Šta znači al dente? Da ima više struktura u jadu, znači da onaj zadnji put da imaš da izgrizneš, ne da ti se topi u ustima. Testenina ne sme da se topi u ustima i dolivaš postepeno vodicu, da ona to pije, da se dokuvava. U suštini, ova domaća pasta iz mojih iskustva, svaka je al dente, ne može se baš prekuva jer je poštena, ali nema veze. Gledaj sad ovako, znači uzmeš jednu veliku činiju, sipaš ovu, znači iskuvao si vodu koliko misliš da treba da ti ostane pasta vode, malo dodamo slanine, malo ću ostavimo za dekoraciju. Ne mogu da pričam više, znači moram vodu da popijem, sipamo karbo kremicu od ozgo i sad to dobro izmešamo. Znači vidiš ovako mešaj, znači ne sme da bude onako gusto, nego mora bude step, da ima sosića, znači. Vidiš kako ima, nije ono kao da ti se pretvori u kajganicu neku. Loša karbonara je mnogo loša karbonara. I sad servis, da imam neku lepu onu kako se zove bre, pincetu veliku italijansku, ja bi to znao bolje da serviram, ovako je neka improvizacija, ali nema veze, nije bitno kako je servirano, nego kakvog je ukus, vidi kako ima lepo kremice da se sipa od ozgo. Sad to sipamo, preko pobacamo onaj gvančale što nam je preteko. I šta radimo sad? Ima još da se doda tu i bibera, znači mora onaj crni biber još, jer je to taj karbon od ozgo, ugalj, crno mora da bude crno. I ajmo sad još malo, šta sad, malo degustacija. Sipao sam neki italijanski beli rizling, znači odležao kod mene u frižideru 2 dana, dobro se oladio. I mogu vam reći da odavno nisam pojeo i bolje mi nije odavno ispala jedna dobra karbonarica. I sviđa mi se domaća testenina, posebno ovako volim deblje špagete i ovo mi je skroz super, vidiš kako to izgleda na kraju, kako to lepa kremica, a o ovom lomu neću da pričam, ajde, ćao!